Veliki pozdrav svima, ljudi moji, i dobro došli u još jednu epizodu. U današnjoj epizodi ćemo da pričamo o jednoj temi koju nisam najbolje objasnio prošli put kad sam pravio ovakav tip videa, a to je moj kanal. Dosta vas zanima u stvari kako je kanal nastao i šta se tu izdešavalo tokom mog puta. Ja sam tu danas da vam ispričam kako je moj put. Kako je moje 2 godine, tako da kažem, skoro kanala, kako je to izgledalo. Pa, na primjer, dok sam bio mlađi, uvek sam hteo da budem ono veliki youtuber. To mi je bio cilj, znači ono, ja jedva čekam. Ali, ne znam, nekako kad pogledate, kad sam ja počeo, to je bilo ono, wow, evo, prvi video je bio pre 3 godine i to je neki... jako cringe music video. Onda naravno moj One Direction Night Changes cover by Dan YouTube. Ovo je inače rađeno u studiju. Mada ja tad nisam ni znao šta je muzika u stvari. Pa kad se setim. Cringe! I tu je bilo ono, hvala svima na podršci, skoro još. You rock. Hoćemo live, najbolji si, wow, nice voice, love it. Hey, nice cover, I really loved it. I changed this too, I hope you wouldn't mind checking out how we do, and you can friends on YouTube, right? Znači, pre sam više voleo muziku. I muzikom sam hteo da se bavim, jer hteo sam da upišem muzičku školu. Nažalost, nisam imao dovoljno dovoljno bodova za muzičku školu, tako da to je, tako da kažem, propalo. Bukvalno. E, posle je postao gaming. Znači, počeo sam da igram Minecraft. Kao što vidite, tu sam pravio epizode po 35, 38, negde je bilo minuta. 30 minuta, ovo je 12, wow, to sam bio dobar. Omegle Singing by Danny, to sam pravio još i Omegle. Neke stvari jednostavno, evo vidite ove preglede, 415, SG Cortex Network by Fancy by epizode 1. Tada je Cortex bio jako jak. Cortex Network je stvarno rasturo, ja sam imao rank, ali ja sam tad teo, vidite ovo je intro, jepo! Hahaha. A ovo je private, ovo mi ja sam pokazio. Ovo je private. Znači to se ne gleda, evo ovo se gleda. To nije private. To je pravo. Znači, tu sam normalno počinio intrić i onda... Slušajte sad ovo. Danny, woo! Alright, where are we now? We are on the hub of the Cortex Network. Znači, ja sam pre 3 godine cepo engleski. Ja sam hteo engleski kanal da napravim. To što možete vidjeti, ja sam po engleski bio snimao. Ali, šta je, first episode, someone gave you all items. So you want to play with me on that server? Okay. Nice, brate, ovo nisam ni vidio iskreno. U stvari jesam, dao sam srce. Fakt. Baš sam srce. Tu sam imao neku tu ideju da počnem da snimam za YouTube. Ali kako sam snimao? Znači ovo je bilo pre jednu godinu. Znači ovo je bio negde, ja mislim, septembar da sam počeo da snimam. I bio sam dobar. Radio sam na tome. Ali šta se posle desilo? Posle sam počeo da igram druge igrice, vidite, 117. Onda sam prešao na Yartex, jer eto, novi factions, Friends of the Nibaya i Role PvP. Cortex Network, last episode by Friends of the Nibaya and Role PvP. Ovo je bila zadnja epizoda, kad smo se fightali u PvP-u, to nikad neću zaboraviti. Sada ću kako sam se odjavio. Pod dole, uspeli da mu uđemo. Čujete mikrofon koji si imao sve. Šta ti hoćeš da... Au, vidi, pojao Enčku, dečko. U, jebem vam sve. Ne. Čekaj da promenim ovo malo.
Da, ja, da. Ubit će mi Mita, nemam chestplay, ojebde. Ubit će te Kristijan. Ovo ček da ja promenim. Baš neni. Kuklo mi kill, džubre jer... U, Alen, mater ću. Ostavi Alena meni zato što mi ubio ovog mog. Mita, mi je još lagalo. Vidio Alen sa kill auricom, mater mu jebem. Nije imao kill auru inače, nego sam ja jako loš. Ja sam bio jako loš, nije imao kill auru. Dugo. E, uglavnom. Da ću imao vodi, evo. Evo, samo trebam da uzmem ovu. Dođi, mamu. Ovaj, za ovu za ovu sezonu, ljudi moji, hvala vam što ste nas gledali. Veliki pozdrav od Denija i Role PvP. Role, pozdravi se sa ljudima. Aj srećno. Aj srećno. To je Role to bio. Vidimo se na Arkonu, ljudi. Znači, ovo nije kraj. Vidimo se na Arkonu, ne zaboravite. Faction Chrome, znači dobit ćete sve u deskripciji, imat ćete IP za ovu sezonu, Cortex Network, zatvaramo. Hvala ljudi, do viđenja, bye. Eto, znači, ja sam počeo sa Minecraftom i Minecraft je meni u duši. Znači, ne znam, toliko sam ga igrao da jednostavno... Kad igrate tu igru, ja sam imao toliko sati, pa ej, da igrica zna da čita koliko sam imao sati na Minecraft, baš bih teo da znam. I uvijek sam igrao Factions, ništa drugo nisam igrao, sve drugo me smaralo bilo. Meni je Factions bio omiljeni. E onda sam prešao na, eto, Counter Strike sam malo igrao, pa, Stranded Deep, brate. The Forest, Danny Survival, opet Avion. Gde mi je laptop? Da vidim šta je ovo. I pozdrav ljudi, dobrodošli u Stranded Deep, fascinantni... Patka, ja ne znam kako je meni ovo radilo, malo ti... Halo, šta se trese zbogne? A, gdje su? Find a service trolley and make yourself a martini. Vid kako meni radi ova igrica. Znači, ova igrica je meni toliko lagovala, ja ne znam stvarno kako se jedan igra. Ja mislim da bi je sad pojao se kom. Sad čekaj da počne pada. A pao je već. Znači koliko sam ja imao loš kvalitet tad. A tad nisam mario. Nisam mario da li ću da opsujem, da li ću ne znam ni ja šta. Ali jednostavno ne znam. Jednostavno nisam mario za to. I tako, to je u stvari poenta ove priče što ja hoću sada vama da kažem. Jeste da, od sad neću da marim, da li ću da posudim, da li ću ovo, da li ću... Da li neko mrzi Minecraft, da li ne znam ni ja šta. Znači jednostavno ja ću da snimam što se meni sviđa. Jednostavno Minecraft koji prolazi na mom kanalu, neću ga snimam zbog pregleda, nego ću ga snimam zato što volim igrice. Zato što jednostavno... stvarno dugo igram Minecraft i sad ga igram, znači ono i sad imam dosta dovoljno veliku bazu, samo sad nemam vremena da igram PUBG. Također Witcher 3 Wild Hunt, znači ne znam, to je igrica koju ja nisam završio. Jednostavno toliko me boli, jednostavno što sam bio završio bilo je ovo. Znači Lee De i Life is Strange, zadnju epizodu nisam dao jer sam plako ko pička, nisam htio da je dam. Ali ne znam zašto Life is Strange je dobio toliki hate. Stvarno nije bio prolazio. Toliko dobra igrica je bilo, toliko dobra igrica. Ne znam. Kad sam pričao sa Stefanom, s Buđom, on kaže da mu se nije svidjela igrica, baš zbog toga, eto. Zbog dešavanja, kao nije realno nešto. Mada okej, igrica ne mora da bude realna, da bi bila dobra. Zato što igrica je igrica dobra po nečemu drugom. Svaka igrica je na svoj način, tako da kažemo, dobro. Baš za mene. Znači, ja bih imao neke igrice koje mi stvarno sviđaju, ali to je već stvar ukusa. Uglavnom, šta je ovdje ovaj, Smite prva igra Quadrakill? Smite kad sam igrao, nije mi svidio. Uopšte mi se nije svidio i mrzao sam ga. Igramo sa Minecraft, sad novi server, opening. Koji novi server?
Pozdrav svima, danas sam tu sa Roletom, počinjemo još jedan live, sad će ping, ja pričam, meni 200 jevate. Vodo svima ljudi moji, nalazimo se na novom Radosovom serveru, Rolet, prokomentariš ovaj server odmah. Dobro izgleda. Kaže dobro izgleda, a jel dobar, a? Vidjet ćemo. Nema šta da se vidi, zna se da je Radosov server dobar. Jovan Jovanović. Pošto ga nisam pozdravio, veliki pozdrav za Dane, MGTV. Ne, hvala svima na podršci. Šta sam hteo da kažem jeste, hvala vam svima. Pomogli ste mi stvarno puno i održavate ovaj kanal. I jako mi je drago što ga održavate, jer bez vas ja stvarno ništa ne bi mogu, ovo ništa ne bi bilo moguće. Jednostavno, da, opali smo sa pregledima, ne idu nam baš subscriberi. Eto ko što ide, na primjer, Baku Prasitu koji pravi distrekove, Amiru Hadžiću koji se glupira sada zadnje vrijeme po YouTube-u, ne idu mi Komuđi koji snima sa Čaletom, nego ja sam ja. Znači, ja ne snimam sa mamom, sa tatom, ja ne snimam distrekove na druge ljude, što sam trebao da radim na Supreme Nexusa, ali to je bio samo test da vidim da li će stvarno ljudi da poveruju da ću da radim takvu neku glupost, da se glupiram bukvalno na tuđe ime i na tuđi rad. Ja to neću da radim jer ja takav čovjek nisam, tako da ono. Nema ništa od distreka, vi koji ste se nadali da će napravim, ja se izvinjavam, ali stvarno nema ništa od toga, ja neću da kaljem ničije ime. Jednostavno, nisam takav čovjek i ne mogu to da uradim. A što se tiče drugih stvari, kao na primjer zašto više ne igra Minecraft, igrat ćemo ga, nemajte brige. Sad čekam ovog debila od Ovnera da sredi server, jer stvarno hoću da igram na tom serveru. A ima neka sranja, pošto je naš server, hoću na našem serveru, neću da igram više na stranim serverima. Znam, rekli ste mi Serpcraft, mada neću njemu da igram, to sve govnari, kao neki anti-cheat, ma molim te, ono kakav anti-cheat. To može da se prevaziđe, samo premestiš cheat u drugi folder. Mislim, ajmo realno. On proverava foldere koji su legit za Minecraft, ne proverava uopšte back foldere u koje može da sakrije cheat. Tako da ono, taj anti-cheat je uništio bukvalno server. Nastavit ćemo naravno i sa Pupkom i sa Lolom, pogotovo sad, ići ću verovatno uskoro na godišnji pa ću dva klipa na dan da pravim. Stvarno mi je žao ljudi moji što nemam dosta vremena za ovo, jer toliko volim gaming i toliko volim da pravim content i trudim se sad više i više da ga editujem, da ubacujem nešto, da ono, ne znam da li je to lame previše ili nije, ali stvarno se trudim da vam omogućim najbolji content koji mogu da vam pružim. Uz PUBG ja se stvarno izvinjam, ne mogu kvalitetniju kameru da stavim, jer ne mogu da priključim odjednom na punjač i odjednom da snimam, nije takva kamera, tako da snimam samo shit kamerom koja mi je dole u uglu, ono, ne znam ni ja šta, da se gubim, ali ne znam. Hvala vam svima na podršci, hvala svima na svemu, ja sam da ste uživali u ovom klipu, ja sam se lepo ispričao, tako da kažem. Pričao sam i što ima veze i što nema veze, nažalost, ali ono, to bi bilo to, hvala vam svima ljudi moji, ovo je bio Deni YouTube, uživajte, idemo dalje, uveče ide klip još jedan, tako da ono, vidimo se, doviđenja, bye. I da, od sad me savršeno boli kurac, šta ko misli o mojim klipovima ili o tome što se ja glupiram, jer jednostavno ja ne mogu da, ja ovo je. Ja vidi ovo, ide na mene. Ne mogu, znači ja ne mogu da budem takav. I ako kažu kao YouTube je gluma, YouTube je gluma, moraš da glumiš, da imaš preglede, moram mršo pizdu u materiju, neću da budem takav, neću, bit ću svoj i nastavit ću da radim kao što sam radio i do sad. Znači ima da se kerebećim, ima da se dere ko budala bre u pizdu materiju, i to sam ja i neću da se menjam. A mi se vidimo u sljedećem klipu, doviđenja ljudi moji. Bye. Ew, bitch. Gasi kameru, yeah.